Političko kanal, ja sam Krle, dragi moji ljudi, u ovom videu nastavljam moj omiljeni serijal Životne priče Brolera i u ovom videu ćemo razrešiti misteriju ko je Byron i kako je on zapravo nastao i došao u Brawl Stars. Sad ćete vidjeti u ovom videu, prije nego što počnemo, više od pola vas koji gledaju moje klipove zapravo nisu subscribe na moj kanal, tako da sad čekate, postavite like, subir što besplatni, a i poboljšit ćemo da postavite dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neće vas maram, krećemo odmah. Počnimo, dragi moji ljudi, ali zapravo prije nego što počnemo, hajde vidimo prvo ko je zapravo Byron po igrici. Pa Byron je najnoviji brawler koji je došao u Brawl Stars, mitik je Rarity-a i support je vrste brawlera. Njegov atak se zove Careful Dose i on baca neku vrstu šurkena koja je natopljena zmijskim otrovom, te tako vas na levelu 1 može ili 3 puta po 400 damage-a napasti ili healovat 3 puta po 400, u zavisnosti toga da li ste teammate ili protivnik. Njegov super se zove Full Treatment i on baca punu bočicu zmijskog otrova koja vas može healovati ili 1500 damage-a ili može vas napasti 1500 damage-a. Naravno, ovo je sve za level 1. Kao što možete vidjeti, njegov atak izgleda kao jedan dugački shuriken koji vas truje ili healuje zavisnosti da li ste teammate ili protivnik. A njegov super izgleda ovako, baca bočicu koja bukvalno diluje dosta damage. Sada kada ste saznali osnovne podatke o Byronu, idemo na njegov nastanak. Pa verovatno znate da su Byron, Piper i Barley iz Downfolk 3, što znači da oni žive zajedno. Barley se bavi time da ima svoj kafić, Piper se bavi kuvanjem, pravljenjem kolača itd. itd. A šta je zapravo sa Byronom? Verovali vi ili ne, Byron je jedan slikar koji nažalost nije uspješan u životu. On je nacrtao na hiljade i hiljade slika, ali nikada nije uspeo da bude ni malo popularan. Ni među brawlerima, ni među ljudima, ni među nikom. Naravno, čim je njemu loši što slikanje, znači on ništa nije zarađivao, te su ga Piper i Barley morali hraniti celog života. Naravno, njima je to jedan dan dosadlo i rekli su ili se zaposli ili prodaj se te svoje slike jer mi više ne možemo da te hranimo. I onda se tako Byron razmišljao šta će, kako će, šta će se zaposliti, ništa nije znao i jednostavno je legao da spava da malo odmori mozak. I naravno ti je u snu sanjao da ga je urlo 15 mija i da ga je ujelo da je on umro. Više je to košmarnog sana, ali sve jedno. Kada je se probudio, on je se zapravo setio što ne mogao napraviti nešto jestivo od zmije. Ali također je se setio da je njegov otac bio naučnik i da je tog njegovog pokojnog oca ostalo dosta epruveta i različitih stvarčica za istraživanje. I naravno, ništa drugo nije mogao nego je se pustio u eksperiment sanje sve dok nije došao do jednog potpuno novog produkta zmijinog ulja. Kada je napravio jestivo zmijino ulje koje može se jede, počeo je da ga prodaje po celom, da kažemo, town folku, to je nešto kao neka varoš, dragi moji ljudi, znači to nekako znači kao neka varoš, i on je po tome počeo da prodaje razne neke napitke od zmijinog ulja, zmijinih krema i tako to, da bi se prehranio i nekako preživeo. I jednog dana je tako prolazio pored Brawl Stars arene, tačnije pored Showdown arene, video je kako El Primo bukvalno baca Barleya i razbija ga kao ne znam ti šta, znači bukvalno ne mogu da opisujem te ružne stvari, baš ga je tukao u Brawl Starsu i normalno Byron je uleteo i počeo da ga brani tako što je jedan atak ispalio u El Prima, a drugi u Barleya. Barley je naravno počeo da se healuje, a El Primo je počeo da gubi svoj damage healthe i bukvalno posle nekog vremena je umro. To jest, izgubio u igrici. Barley je zapravo shvatio da Byron ima dosta talenta za Brawl Stars i pozvao ga je u Brawl Stars arenu. I on je naravno došao, postao je novi mitik brawler, to je support, koji je sada trenutno s nama u igrici i koji je veoma OP. Tako da, dragi moji ljudi, to je još jedna veoma zanimljiva priča o nastanku brawlera, to je to. Tako da, dragi moji YouTube, kao bilo sve za ovaj video, ja sam se svi da vam bio zanimljiv, ako jeste, ostavite lepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce kad ne pustim jedan naredni video. Tako da, to je bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji YouTube.